bogatstvo koje ima opština Vladičin Han i gde želimo da održimo nisku cenu karte i da pokušamo, kao što je to i do sada bilo, da svako dete u Vladičinom Hanu zna da pliva. Na tom bazenu sam i ja naučio da plivam. Taj bazen je prvi put otvoren 1979. godine, praktično kada sam ja rođen, to je 39 punih godina postoji, radi uz određene prepravke, rekonstrukcije i bazen će ostati na upravljanje USC u Kunjaku, a onaj deo za koji smatramo da je sada potrebno lice koje može bolje organizovati, efikasnije organizovati uslužnu delatnost, daćemo u zakup